Nekad ima malo više govornika, gospodin pomoćnik gradonačelnika je bezmalo sve rekao, pa ne znam šta bih rekao, vaša ekscelencijo, osim jedne izuzetno važne stvari. Kuba je ne samo za slobodoumne građane Srbije, već za sve slobodoumne građane sveta uzor, iskra, svetionik, vodilja i primer. Ovo nemojte shvatiti kurtozno, ovo nisu diplomatske reči, ovo su fakti i činjenice. Che Guevara, čije ćemo slike gledati, naše uvažene umetnice, gospođe Fimić, je simbol slobodoumlja i otpora imperializmu i zlu za sve slobodoumne građane sveta, ne samo za građane Novog Sada i građane Srbije. Otuda nam je vaša ekscelencijo i dame i gospodo, dragi prijatelji, kolege, sugrađani, izuzetna čast da otvorimo dane kulture jedne respektabilne, uvažene, ponosne zemlje kao što je Kuba, baš u Novom Sadu i baš u kulturnom centru Novog Sada. Ja sam danas sticajem okolnosti imao prilike da se takođe vidim i sa našim gradonačelnikom, koji je rekao da jeste ponos što smo evropska predstavnica kulture, ali imati čast ugostiti ovakvu zemlju, to je nešto što nam je zaista svima na ponos. I na mnogo čemu se može zavideti Kubi, počev od ovih snegova i leda i teškoća u saobraćaju, i ne samo što će slobodoumni mladi ljudi širom sveta želeti da proučavaju istoriju Kube i njene slavne trenutke, već ima mnogo onih, i tu je gospodin Siler u pravu, koji žele i da otputuju u Kubu, na Kubu, da provedu tamo neko vreme, da se druže sa mladim Kubancima i da vide istinu o Kubi, da li je istina ono što se servira u najvećim svetskim medijima, da li je istina ono što smo decenijama čitali i učili, ili je istina mnogo, mnogo složenija i drugačija i mnogo povoljnija po Kubu. Biće da je ovo drugo. Vaša ekscelencijo, vi ste uslovno rečeno od skora u Srbiji, ja sam uveren da ste osetili svo iskreno poštovanje i iskrenu ljubav, čak bi se moglo reći, naše države i našeg naroda prema Kubi. Negujemo prijateljstvo i dalje, razvijajmo prijateljstvo i dalje. A šta je ključ, ključna komponenta kada je o prijateljstvu reč? Uvek su tu najpre kultura, umetnost i događaj ovakvog tipa. Svako dobro svima koji će doći, ne samo danas, nego i u narednih 7 dana, i na filmske projekcije i na sve ostalo, a njegovu ekscelenciju, ambasadora Kube i sve ostale buduće ambasadore pozivamo da intenziviramo odnose i diplomatske i političke i sve ostale, i da se u Srbiji, u Beogradu, u Novom Sadu, u svakom njenom kutku nikada ne osjećaju kao gosti, kao diplomatski predstavnici, već kao deo nas, deo naše porodice. Hvala.